Tradicionalno na Vrbicu, izložba uskršnjih jaja održana je u porti hrama Svetog Save na Vračaru. Oslikavala su ih deca iz beogradskih škola za učenike sa smetnjama u razvoju. Ispred hrama Svetog Save održana je tradicionalna izložba uskršnjih jaja koje su ukrašavala deca sa smetnjama u razvoju iz 16 beogradskih škola. Uz podršku Sekretarijata za obrazovanje i dečiju zaštitu, organizator ove manifestacije je osnovna škola Dušan Dugalić. Svako od njih je sa svojim nastavnikom pravio jaja, pravio razne ukrase koje se tiču uskršnjih praznika, tako da svako od njih je utrošio neko vreme, neko je utrošio par sati, neko par dana, u zavisnosti od njihovih sposobnosti i njihove motivacije da sve to uradi. Kao i svaka prethodna, i ova izložba podržava kreativne napore učenika sa smetnjama u razvoju. Na ovaj način, tradicija i običaj se čuvaju od zaborava, a produžava se i proces inkluzije ovih učenika u širu društvenu zajednicu.